govori ako si dostojan. On kaže, ja do zadnjega časa, mama samo da ti kaže da se ne sikiram za tebe, ja ću sve lako. Evo ja sad ne znam sada, možda neću ovdje biti, povijet ću malo na mir, evo iznijet se na iskuće, izgorilo mi tamo stvari, čudo u toj kući zajednički. Ali eto, hvala Bogu, samo kad mi on živi. Što nemaš tu ni 17, znači nisi se spojen, ni ti da ideš Neću kad ti tijela mama i tata bi išao sam. Sad ti mi ostavio da se vodi. Tu sam bio. Ti mi ostavio da se bez obzira bez tata i mama. On kaže, ja s vojskom, mama, samo da se ja ne brinem za tebe, kaže, ja od vojske, idemo mu istakle, neko položaja i gotovo. Iđe, bori se, evo zna i ovi momci dolazili su svi, da je najprvi gore. Eto.